Pa ako je ponoć? Neka ponoć. Tako je, Milane, bre! Svi zamislimo želju pa ćemo se vratiti. Hvala ti, Milane. Nismo bili. Miljana, zamišljamo želju svi. A pusti, dobro, dobro će proći, dobro prolazi Mala ove godine. Ali svima će vam se ostvariti ovdje u petici. Mala je presno. Ajde, tri, četiri, sad! Puno mi to para, čekaj. Ajmo. Milane. Zamislio sam. Ajmo sad u kuću. Ja sam 8 želja. Mislim 8 miliona. 8 puta po milion sam zamislio. Ja sam bila skroža prima faktove danas. Da. Može i u dinarskim. Da, da. Ajde, tiše, ljudi. Ne morate sad prenositi jedni drugima šta ste poželeli. Evo, zole. Znamo mi otprilike kome je šta cilj ovde. Upoznati. Nego.